Dunja, vidimo sada, trenutno radite srpski. Da, obnavljamo, čitamo tekst i odgovaramo na zadata pitanja. Je li teško? Pa ne. Da li ste već prošli sva pitanja ili ovo drugi ili treći put? Kako? Pa nismo još sve prošli. Radimo kombinaciju pitanja, nastavnica nam daje pitanje i mi tako radimo, ali nismo sve još prošli. Je srpski teško, su teška pitanja? Nisu. Šta ti očekuješ da ćeš uraditi sve? Pa ja sam na probnom vrlo dobro uradila, a očekujem sve najbolje. Dobro, a kod ostalih predmeta matematika? Pa isto. Dobro. Da. A kombinovani test? Isto. Ima dosta predmeta, ali uspjet ću nekako. Uporedo sa ovim ti verovatno pripremaš i ono, razmišljaš koliko ćeš bodova imati i šta ćeš da upišeš? Planiram da upišem farmaceutsku školu u Beogradu, a i ako ne upadnem gimnaziju matematičku. Najteže matematika. Matematika. Da. A koja oblast zapinje kod tebe? Pa, ne znam tačno koja je oblast, ali teško mi ide matematika. Da li si prošao zadatke ili ti neko pomaže? Pa, idem na privatne časove. Jer ti to pomaže? Da. Imaš li tremu s obzirom na to da još nekoliko dana pa će biti testiranje? Pa i ne baš, mislim manje više. Šta planiraš ti da upišeš? Jezičku gimnaziju. Nadaš li se da ćeš imati dovoljan broj bodova? Da. Tijana, kako tebi idu ove pripreme? Pa za sad su dobro, najteže je matematika. Vi ste se raspustili, a ipak ste u školskim klupama. Kako to? Dolazite svakog dana? Pa dolazili smo prethodnu nedelju i ovu celu ćemo dolaziti zbog priprema, pošto je prijemni u ponedeljak. Koliko vam nastavnici pomažu? Pa dosta, nam pomažu zbog privatnih, da ne bismo išli i ovako uopšte obnavljamo. Koliko kod kuće uspete da radite sami? Jel uspeš ti da radite? Pa da, najviše kod kuće vežbam matematiku, a ostale predmete u školi. Šta je po tebi najteže? Kog testa očekuješ najteže pitanje? Pa definitivno matematike. Šta je tebi najteže kada je u pitanju srpski jezik? Pa kada je u pitanju srpski, meni je to najteže književnost, pošto to baš i ne znam, a gramatika je laka, onako, to mi nije problem. Da li ćeš proći još neki put ta pitanja koja se odnose na književnost? Pa mislim da neću stići. Nećeš stići. Da. Malo je još dana ostalo, tako? Da. Šta ćeš da radiš? Da li ćeš dan pre toga da se odmaraš ili ćeš uvežbavati? Pa mislim da ću tada najviše da radim, da ću tada izvlačiti definicije, sve i one obrasce iz fizike, matematike i tako. Pa nije loše, dobro ide za sad. Šta ti najteže pada? Od sva tri predmeta, mislim, pa matematika, od ovako srpske matematike kombinovani, a što se tiče srpski nije toliko zahtevan, tako da on ne predstavlja neki veliki problem. Kako ti je lakše da učiš? Da li ovako sa drugarima i drugaricama ili kad sediš kod kuće pa sama? Pa sve zavisi kako kad. Nekad mi je i zanimljivije i više zapamtim ovako sa drugarima, a ovako provežbam samo kuću. Probni test sam uradila onako, moglo je i bolje, uvek može bolje. Matematika je bila baš teška, a upisat ću medicinsku školu. Pa definitivno matematika. Vežbaš li ili ideš na privatne časove? Pa ne vežbam, zato što ako nisam naučila za 8 godina, neću ni za nedelju dana. Pa šta očekuješ? Koliko ćeš bodova imati iz matematike? Pa očekujem, na probnom sam imala 9, očekujem bar 10. Šta ćeš da upišeš? Upisat ću medicinsku.